sve naše negativne misli, braćo i sestre, Bog ima pozitivne odgovore koje možete pronaći u Bibliji i Psaltiru. Ti kažeš, to je nemoguće, Bog veli. Što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Ti kažeš, previše sam umoran. Bog veli, ja ću vas odmoriti. Ti kažeš, niko me ne voli. Bog veli, ja te volim. Ti kažeš, ne mogu nikako da krenem napred. Bog veli, dosta ti je blagodat moja. Ti kažeš, ne razumem ono što se oko mene događa. Bog veli, ja ću upravljati korake tvoje. Ti kažeš, ja to ne mogu. Bog veli, ti možeš sve. Ti kažeš, ja nisam kadar. Bog veli, ja sam kadar. Ti kažeš, to kod mene neće izaći na dobro. Bog veli, a znamo da onima koji ljube Boga sve pomaže na dobro. Ti kažeš, ne mogu sebi da oprostim. Bog veli, ja ti opraštam. Ti kažeš, ne mogu s ovim izaći na kraj. Bog veli, a Bog moj ispunit će svaku potrebu vašu. Ti kažeš, plašim se. Bog veli, jer nam Bog nije dao duha plašljivosti. Ti kažeš, stalno sam zabrinut i razočaran. Bog veli, sve svoje brige položite na njega, jer se on stara za vas. Ti kažeš, nemam dovoljno vere. Bog veli, ja svakome dajem meru vere. Ti kažeš, nisam dovoljno pametan. Bog veli, ja ti dajem mudrost. Ti kažeš, osjećam se usamljenim. Bog veli, ja te nikada neću napustiti. Imajte veru, braćo i sestre, jer čovek bez vere i reči Božije je samo izgubljen čovek.